Profesor Radosavljeviću i Marinika Tepić i Miroslav Aleksić kažu iskoristit ćemo sva pravna sredstva, sva demokratska sredstva da bi osporili, odnosno da bi uložili prigovore na sve ono što su danas uočili kao nepravilnosti. Posebno, kako kažu, oko 40.000 ljudi ima ličnu kartu u Beogradu, a da zapravo nisu iz Beograda, nisu uopšte iz Srbije, žive u Bosni i Hercegovini i uglavnom je to u Bosni i Hercegovini. Sada se postavlja pitanje, ako ulože prigovor Republičkoj izbornoj komisiji, Gradskoj izbornoj komisiji, tužilaštvu, ako su to zarobljene institucije, kao što oni kažu, kakva je onda svrha, je li to već unaprijed izgubljena borba? Pa, to liči. Jer, evo, pogledajte, nismo ni stigli toliko. Danas ima tih nekih fenomena i paradoksa koje smo vidjeli. U Skupštinu Republike Srbije i u Skupštinu Pokrajine Vojvodine ulazi ruska stranka. Ko su oni uopšte? To sam teo da kažem. Pa rusofili, evo sam je rekao, rusofili. Ali šta je problem? Kako ruska stranka uopšte može dobiti status partije nacionalne manjine? Znači, to je dozvolila Republička izborna komisija, to je čak onda prirodni prag i to su neke stvari. Čak i Vučić je rekao, ne znam ko su oni. Tako je nekako bilo njegovom obraćanju. Zna on dobro, zna on dobro, on zna i šta mi večeras pričamo. Mislim, to su neke stvari. To i očekujemo da gleda i da zna šta priča. Da, naravno, i očekujemo da nas pozove na inauguraciju i tako dalje. Ne, znate, neke stvari. Malo se mi gradimo, malo pameti, tako neke stvari koje mi sad damo sve, pa možemo komentarisati. To je prva priča, znači dozvoljeno je. Druga stvar, vidjeli ste, predsjednik izborne komisije Republičke je rekao da su izbori apsolutno bili, a onda ga demantuje predsjednica vlade koja kaže da su bili samo što su ovi drugi pravili cirkus. Pa znači, bili su ekscesi. A ti se praviš lud, ti prvo pogađaš želju kako udovoljiti gospodaru, pa prvo kažeš sve je bilo u redu, a onda u stvari vidiš da te dezavuiše isti taj predsjednik vlasti prema kome bi i ti morao da budeš neutralni njemu da kažeš, alo, otkačite se malo. Znači, imamo tu priču koja s jedne strane je, gada druge strane, ja sam rekao, opozicija, naravno, najveći ovaj deo koji je trebao da baštini ideje protesta, je izgubio momentum kad je mogao da se izbori za sve te stvari. Verovati Vučiću da će... A to je bilo na ulici? Da, na ulici. Protestima? Na ulici, pa mi zaboravimo i celu svoju karijeru pre nego što je došao na vlast je na ulici izgradio Aleksandar Vučić. Nekad se činilo da su ti njihovi protesti koje onda nekad i kao zajednička stranka Srpska radikalna, pa kažete Srpska napredna, nekad su se činili ti protesti da su apsolutno i nelogični i ne znam ti ja šta kontraproduktivni, ali on je preko ulice došao na vlast. Zašto ti onda nisi sledio isto to i tražio? Druga stvar, meni apsolutno nije jasno kako u sve ovo vreme nisu tražene ni usluge, dobre usluge međunarodne zajednice, OEPS-a, Evropske unije, pa čak i neki drugi, da se poboljšaju ovi, kako se zove, izborni uslovi, da se poboljšava medijska probojnost i sve živo. Opozicija imala suviše praznih hodova i stekao se utisak i pogrešio apsolutno taktiku. Vidi se, opoziciji je važnija stvar bilo da uzme Beograd i nije ga uzela. A zahvaljujući tome je loše odradila kampanju za republičke izbore, ostavila je dosta praznog prostora Vučiću, a uopšte nije radila kampanju za pokrajinske izbore. I mi ćemo imati da će sve ove bitne, da tako kažem, političke nivoje vlasti kontrolisati ponovo SNS, s tim da će sad još komotnije, zato što je oterao svoje, znate, ono kaže, u politici mali neprijatelj, veliki neprijatelj, koalicijni partner. Oteraće svog omiljenog koalicijnog partnera, očigledno će Ivica morati da ide u mišju rupu, a opozicije faktički cela taktika da ćemo, ali to se pokazalo i u Turskoj, videli ste, ne možete samo preko pozicije glavnog grada, pa i u Mađarskoj, to se pokušalo neke stare izborne šablone pokušati. Uspjela opozicije na glavnom gradu. Ali nije uspjela na Republici. I onda ide, da. I sad imamo isto tu situaciju koja se ovde dešava da nećeš kontrolisati nijedan nivo vlasti, nijedan nivo vlasti nećeš kontrolisati, a želećeš da napraviš dobar uspeh. Kako ćeš ga praviti? Preko ovih cirkusa u Skupštini gde će ti razni... Skupština Republike Srbije je jedna od naj, kako da kažem, prostačkijih institucija, odnosno uopšte to više nije ni šou, to više nije ni, to nisu oni Maksenetovi, ovi sećate se vodvilji koji su bili, jednostavno, hoćeš preko toga pokušati da dobiješ u javnosti nešto. Tako da kažem, apsolutno jedna pogrešna opozicija i onda imate jednu priču, pogledajte, arhitekta ovog okupljanja opozicije, pokret za, kako se zove, Srbija protiv nasilja, se uopšte ne pojavljuje nigde.
Znate, i to je ta isto priča koju mi pričamo. Ne može neko uraditi za vas ili za mene posao u politici, moramo mi sukati rukave, izaći i naravno moramo već jednom objasniti ljudima da li, kako se zove, ako misliš da menjaš situaciju u Srbiji, moraš je menjati u celoj Srbiji, a ne postepeno Beogradu, ono, da. Zašto se nije pokušalo uraditi bolje i kampanja za Vojvodinu i tako dalje, i tako dalje. To su sad pitanja, sad mi to znamo i ljudi, mnogi drugi su to znali i ranije, ali imate situaciju da ako kampanja krene u pogrešnom smeru, onda je teško vraćati i zato je meni malo i žao kad gledam ove ljude. Ja verujem da će oni sve pokušati da urade preko institucija, ali morat će već jednom isto da objasne situaciju zašto institucije ne rade ili zašto možda ceo građani i opšte proteste i sve živo i taj jedan dobar deo, kako su za neke možda građanske, proevropske Srbije, da ne pričam drugo, nije onda to uradio pritisak na institucije da profunkcionišu kad je bio stvarno pravi trenutak da profunkcionišu.